Jeste vi svi na bolovanju? A? A znaš šta, ja bi ti bila savršena za ovaj, za tu javnu scenu i za te medije, kontaš. Evo, otvoriš novine, Zagreb. Upališ TV, Zagreb. Na radiju kažu, bilo u Zagrebu to i to. Paljem Isus. Draga ti, Đurđevo, koliko vas je tuka? Jeste vi svi na bolovanju, te mi kažete? Pa ni to u moje vreme tako bilo. Makar šta? Joj me. Kako me smata u te bogu. Joj, pa ko kad ću napolje morati iti. Joj. Ja u nedelju, Božem prosti da nasela što kazam, u nedelju nisam ni u crkvu išla, ni na misu nisam išla. Pa zamisli ti da me potera, pa di ću onda, Božem prosti iza crkve, jela što kazam. Joj, lepo je jedan starapa kazao u našem selu. Rane je moda bila da si morao razmaknit gaće da moš guzicu najti. A sad moraš razmaknit guzicu da moš gaće najti. Ama kakaj to moda, majki, da Bože prosti. Evo ja ne kontam ljude koji rade. Kad oni uopće stignu radi Bog? Ja dok obavim sve samo sa sobom što ima, meni ti prođe cijeli dan. A moj Janoš nije bio taki. Maka šta? On je to meni sve od dragosti radio. Pa nisam ja njemu ništa zamerila, maka šta? Ja ti pijem samo vodu, kontaš. Ili, ako je neka dobra zeka peka, onda popije malo Coca-Cola, a ne ove obiš, jer taj ima šećera, bok te kona šećerana u Šibeniku, kak se zove onaj kandit, jel? Jeste vi otac i čer ili ste čovjek i žena? Ama neka te se smeja, pa ja sam se isto mlada udala, u 16 godini. I kaže ti njemu, njoj Morana, pa dobro, Andreja, pa ako ti se sviđa, pa zalijepi mu nešto na zid, majte mu privuci malo pažnju na sebe, kontaš. Kaže Andreja, joj, a ne mogu ja njemu ništa zalijepiti na zid, kad ja ne znam na kojem katu on živi. Mutra živi doslovno u kamenitom domu, kontaš. Mi ostali ko da smo imanje oko Zagreba. Posjed. Ja te sponzorišem baš ih ne kontam. Evo pa sad ovo. Znači, one si nađu lovatora, tog frajera, i više uopće ne rade na to. Nego puštaju da frajer radi na njima. Nije bilo ko da nas. Imaš da nas cura u 30 godini. Nic zna skuvat, nic zna oprati. Pa ti si u moje vreme već u 20 bila stara cura. Došao je meni taki jedan iz Zagreba. Pardon, iz Zagreba. Moj Febo ti sve poznaje, svi ti njega poznaju. Bog te, mi kad ti se šetamo promenadom, njega ti svi pozdravljaju kod da su išli s njim u razred. Pa nisu išli s njim u razred kad ti on završio 7-4 razreda škole i to ne tu nego. A mislim, moj Febo se jako rano počeo baviti biznisom. Kontaš. Njemu ti taj biznis jako dobro ide. Sve su nam pokrali. Ono što nisu naši pokrali, to su prodali strancima. I onda su nas ponosno uveli u Evropsku uniju. Hvala lijepo, tamo smo već bili, samo se onda zvala Austro-Ugarska. Njemu ti je srednje ime biznis. Febo, biznis. Jo. Njima još nije jasno šta je seljak u stanju napraviti kad doće da ga se čuje. I da seljaku ne treba fina autocesta da dođe gdje želi doći. Ima tu moć. Ima tu moć. Ima tu moć. Ima tu moć.
sve.